Ja sam tražila repliku na izlaganje gospođe Radete koja me je pominjala. Dakle, Vojislav Šešelj i nekoliko ljudi iz njegovog najbližeg okruženja, među kojima je gospođa Vjerica Radeta jedna od perjanica, se bave političkim trbuhozborstvom. Šešelj je poznat kao omiljeni opozicionar svake vlasti. Koleginice Rašković Ivić, znači vi govorite po amandmanu. Ja govorim o replici jer nema replike, molim vas. Ja sam pomenuta. Molim vas, po amandmanu može, ne bih sa vama želeo da ulazim u takvu vrstu duela i razgovora, molim vas da govorite po amandmanu, jer sam zatvorio krug replika po amandmanu koji je prošao. Sad smo na potpuno novom amandmanu doktorke Dragane Barišić. Molim vas, da ovu raspravu napravimo koliko god je moguće korektnom. Ako ćemo raspravljati po amandmanu gospođe Barišić, onda i tu mogu da kažem par reči, a to je da se vidi, molim, i tu možemo da vidimo da se ovde radi o pričanju bajki za koje su zaduženi kolege iz Srpske napredne stranke, a za kojih je lično zadužio Aleksandar Vučić. Naime, ceo ovaj diskurs koji slušamo ne samo danas, ne samo juče, nego sve vreme je jedna velika bajka o uspesima i čitanje napisanih literarnih sastava, pa je tako evo i koleginica Barišić, koja je inače psihijatar i moja koleginica, to pročitala i izdeklamovala. I ja sam zaista ovako tužna kada vidim da neko ko je lekar i još psihijatar može da se ponaša sasvim u neskladu sa vlastitom savešću i u neskladu sa istinom. Ona ne radi ništa drugo nego daje svojim političkim biračima političke bensedine, a tome se svakako priključuje i gospođa Radeta, koju moram sada da pomenem, iako ste vi rekli da je zatvoren taj krug replika koja me je pomenula i koja me je pomenula u najgorem mogućem kontekstu, iznoseći jedan veliki deo laži i oslanjajući se na Hrvatski tisak. I nije nikakvo čudo što Vojislava Šešelja bije glas da on nije ništa drugo nego jedan najobičniji hrvatski špijun i čovek koji radi za Hrvate, pa onda eto imamo i stalno zaklinjanje i pozivanje na napise Hrvatskog tiska. Oni koji se pozivaju na napise Hrvatskog tiska, neka im to služi na čast.